jutro, poštovani gledalci. Neću vam reći dobro jer je jutro katastrofalno krenulo. Ja vikendom obično spavam duže. Danas sam ustao ranije i kao i svi uhvatio telefon i krenuo malo da surfujem po netu, da vidim šta ima. I naiđem na članak zbog kog sam se sledio, ali ništa novo na ovom trulom Balkanu, nažalost, da se takve stvari dešavaju. U pitanju je Mladen Dulić, momak star 22 godine koji je izvršio samoubistvo zbog intervjua za posao na benzinskoj pumpi. Intervjuisala ga je matora Drtina, Đukela, Pseto, Govedo, koje sad, po meni, Republika Srpska treba da osudi na jedno 10 godina zatvora za primjer svima koji žele da ponižavaju nekoga. I evo sad ću vam preneti delove intervjua. Ja lično nisam odgledao intervju, niti imam snage da ga odgledam. Takvu gadost ne želim da gledam, nije nemam snage, nego ne želim da gledam. Intervju ide ovako. Matora Đukela kaže, koja ga intervjuiše, kaže: moraš upisati koji si pol, da li si muški ili ženski. Moraš napisati gde si radio. Moraš napisati da li si spavao na noćnom poslu. Ozbiljno, moraš napisati jesi li spavao po noćnoj. Radio si noćno, kaže matora Đukela. A zatim Mladen odgovara: pa jesam, pola nisam. Onda matora Đukela kaže: napiši, pošto mi ležemo u 11, radio sam noćnu, pola sam spavao, pola nisam. Čuje se glas muškarca koji jedva suzdržavao smeh dok je Mladen popunjavao formular za posao. Matora Đukela još kaže: imamo mi po deku, ko radi ima deku, jesi se pokrivao po zimi? Nisi, napiši, ne treba deka, u zagradi ćebe, i eto, to je upitnik naš. I da, napiši, jel jedeš ćevape s duplom lepinjom ili jednom lepinjom? Ja jedem s duplom. Izrekao je on kroz suzdržan smeh gledajući u kameru. Misli se na matoru Đukelu. Mladen je odgovorio: ćevape ne jedem. Onda matora Đukela kaže: ćevape ne jedeš, onda ne možeš kod nas da radiš. Ja 20 godina samo ćevape jedem. A ja sad kažem da Bog da ih je u samici, da ne kažem dalje šta bih rekao. I ješće ih, ja se nadam da će ih jesti u samici. Matori smrad. I onda matori kaže, znači pored toga što je rekao ja 20 godina samo ćevape jedem, kaže onda ostaješ bez rane, rekao je radnik pumpe, nakon čega se ton gasi, a kadar kamere ide sa Mladena na njega. Prvog u neverici šta su ga pitali na razgovoru za posao, misli se na Mladena, a drugog, misli se na matoru Đukelu, jedva suzdržanog da se ne smeje na sav glas. Mladen je, pošto se klip raširio po društvenim mrežama na TikToku i svugde i po ostalim društvenim mrežama i ljudi su ga ismevali, Mladen više nije mogao da to podnese. Popio je sa svojim podstanarima kafu, otišao je u pušnicu, prostoriju za pušnicu i tamo se obesio. Molim Republiku Srpsku, ako postoje ikakvi instrumenti pravosuđa, to jest institucije pravosuđa, da osude ovu matoru Đukelu, smrada, Govedo, Pseto, Štakora na jedno 10 godina, da se svi ostali opamete, da više niko nikoga ne snima krišom i neovlašćeno da ne snima i da niko nema pravo više nikoga da ponižava. Eto, toliko, tako da nadam se da će institucije Republike Srpske da ovaj put neće zakazati i da će ovog smrada debelo osuditi. Za primjer svima. Jedno 10 godina, pošto nosi čoveka na duši, znači dečko se ubio zbog njega i to je to. Tako da drugo ja ne vidim ništa, znači bukvalno. Šta bi moglo da se uradi, sem da se ta Đukeletina osudi i to je to. A dečka više nema pa nema, tako da tuga. Mladena ne možemo da vratimo. Tako da sad je
neki će reći svejedno, ali opet kažem, treba pravdu isterati i treba ovog smrada matorog debelo osuditi. To je to.